Poštovane kolege i poštovani građani, Srbija je propala kao država zato što su je vodili političari koji su razmišljali kao uvaženi kolega Vladimir Marinković. Dakle, uvek kada su mogli, odrekli su se srpskog nacionalnog interesa, srpskog nacionalnog identiteta i ovog prefiksa srpski. Uvek kada su mogli, kada su bili pritisnuti i kada su bili spremni da žrtvuju sve što je srpsko zarad nekakvih utopističkih projekata i ideologija. Prvo su se Srbi odrekli svega što je srpsko da bi ušli u jugoslovensko, ne znam kakvo, bratsko jedinstvo. Pa su onda odrekli svega što je srpsko da bi ušli u komunističko bratsko jedinstvo. A danas se od nas traži da se odričemo svega što je srpsko da bismo ušli u evropsko bratsko jedinstvo. Ili evrounijatsko bratsko jedinstvo, kako ga mi nazivamo. Dakle, ta ideja da nije bitno to srpski, verujte, to je tragična politička ideja. To je politička ideja koja nas je mnogo koštala u poslednjih 100 godina. Uvek kada smo rekli istorijski nije bitno to srpski, završili smo u jamama, završili smo u krahu raznih utopija od jugoslovenske do komunističke koje su se jedino obile u glavu srpskog naroda. Kolega Marinković, naravno, citirao je Hrvate potpuno s pravom, ali se zaboravio je Sjedinjene Američke Države i genocid koji su, recimo, učinili Amerikanci nad tamošnjim domorodačkim stanovništvom, pa nije naveo taj primer kako se u Americi, recimo, to drži do tog američkog i nacionalnog. Kako tamo mora u svakom kadru svakog filma da bude američka zastava, kako deca u školi moraju da pevaju himne i podižu zastave, pa nije mi naveo taj primer kao primer patriotizma, što Amerikancima nije stalo do ekonomije i do boljeg života i do izgradnje stanova. A što drže do patriotizma? Pa zato što je to bitno. Zato što u nazivima se svuda stavi američki. A mi ne možemo srpski da stavimo. U naslov zakona. Zbog čega? Zato što se neko stidi. Zato što se neko plaši da se nekom ne zameri. Zato što, ne znam, je naviko kroz jugoslovenstvo, komunizam i slugeranjstvo u Evropskoj uniji da sve što je srpsko treba da ide u drugi plan, a neprestano da se veruje nekakve nove utopije i nove ideologije. Došlo je vreme da neko u Narodnoj skupštini Republike Srbije nastupi drugačije i kaže dosta nam je jugoslovenstva, komunizma, evrointegracija i svih utopija koje su nas skupo koštale. Znači, srpski nacionalni interes, srpski nacionalni identitet, to je tema. A ne Final Four Evrolige, to nije patriotizam, to je možda turizam u najboljem slučaju. Patriotizam je nešto drugo. Patriotizam je kada se ne stidiš sebe i svoga, kada braniš svuda i na svakom mestu svoje srpske nacionalne i državne interese. Mi ih branimo i u naslovu zakona. Dakle, snage bezbednosti u državi Srbije su srpske snage bezbednosti. Ako vi ne želite to da stavite, evo neka građani Srbije procene zbog čega. Je li to neki preveliki zahtev sa naše strane? Je li to nešto što je nekonstruktivno? Šta je problematično u tome? Zašto vi kao vlast ne prihvatate ovaj amandman? Šta smeta da se na snage bezbednosti doda reč srpske snage bezbednosti? Ne može srpske. Objasnite narodu što ne može.